jedemo picu. Ajde, pišemo. Milice! Milice! Sram te bilo, Milica. Slabo. Ajme će. Možeš ti da bučeš na tvoj majke na štikle. Ajde. Da te nosi, Mila. Treba jeste tebe da ti namaze neci muž, da malo da se zanimaš. Što radiš, Milica? Ja sam vjetar. Ventilator, a? Vruće je previše. Ajde, evo sad ćemo. Pa probaj mu nešto još dati. Pa Mila. Znaš kako, to tako sam ja znala istraživati. Hoćeš ovo, nećeš, hoćeš. Ćao, Miska. Vidimo se. Dođi za vikend. Hoću, valjda. Dogovaj se s Božicom. Aj, vidimo se. A možda znaš kako